Na Hmejmimu je završena rekonstrukcija piste i sada aviobaza u Siriji može da prihvata sve tipove aviona ruske vojske, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Kako je saopštila vojska, na bazi je završena rekonstrukcija piste, produžena je, u potpunosti je zamenjen asfalt i postavljena nova svetlosna signalizacija i radari. Ovim su povećane mogućnosti aerodroma za prihvatanje aviona različitih klasa. U ovom trenutku sa aviobaze Hmejmim mogu da lete svi tipovi aviona koje posjeduju oružane snage Rusije, između ostalog avioni teške klase, naglasili su Ministarstvo odbrane. Oni su saopštili da su u aviobazu prvi put sletela tri bombardera Tu-22, oni će u Siriji izvoditi školske zadatke, nakon čega će se vratiti u svoje baze u Rusiji.